Ćerka Jelena Karleuše Nika je mnogo duhovita. Ona je u prošlosti imala jako duhovite izjave, a Karleuša je čak par puta snimala i kačila šta je Nika sve izjavila. I tako su je ljudi zavoleli, pa možda više nego njenu majku, pošto se slikaju sa njom na ulici, kako je jednom rekla Karleuša. A sad je Jelena priznala da je jako ružno što špijunira svoju ćerku, ali morala je ovo da pokaže svima. Ona je sve nasmejala jednom objavom na Instagramu i u pitanju je stranica dnevnika njene mlađe ćerke Nike, koja je iskreno napisala šta je muči. Iako znam da će se ljutiti, moram da objavim deo dnevnika moje Nikice. Ružno što špijuniram dete, ali kako ovo da ne objavim? A Nika je napisala u svom dnevniku sledeće. Ali brate moj, dadilja Bilja me uvek pita šta sam jela, kao da vodim računa. Okej, to boli. A Tina kad pojede nešto mnogo više od mene, njoj je to okej. I kaže mi da se pazim šta da jedem. Ej, ti isto Biljo, gledaj svoja posla ženo, nisi mi mama. A fazon, ona je duplo deblja od mene i skoro sam višlja od nje, napisala je Nika i to je nasmijalo mnoge ljude na društvenim mrežama. Niki je očigledno preko glave što je pričaju šta, koliko i kada da jede, a realno i ta dadilja Bilja ne bi trebalo to baš toliko da radi zato što je Nika još mala. Šta vi mislite o Karleušinoj ćerki Niki? Da li pratite nju i Atinu na TikToku koja vam se više sviđa i šta mislite o njenom dnevniku? Pišite mi u komentarima i subscribeujte se na Trending.